Pozdrav, samo sam hteo da pitam Miroljuba da li je video snimak gde policija beži od straha od zećanja. Zeta je inače opština, dobro, znamo šta je Zeta, i Zečani su se borili za pravdu i gađali policiju kamenjima i pirotehničkim sredstvima. Sa čim su stigli? Samo zanima gledalca da li ste čuli. Čuo sam za taj o junački akt Zećana. Dobro su prošli, da je došla interventna policija da ih isprebija. Prijatelju, vlast mora da se poštuje. To ti je biblijska zapovest. Pusti ti šta priča Amfilohije i ovi ostrašćeni lideri koji tri čuke s teologijom nemaju i sa Svetim pismom. Vlast mora se poštuje. Ako ne budeš poštovao vlast, proćeš koji Jevreji što su prošli 70. godine naše ere. Kad su došli Rimljani, ispalili ih i proterali ih. Znači, vlast mora se poštuje. Ali ako vlast hoće da oduzme svetinje, šta onda? Ako vlast hoće da ti oduzme nešto, Isus je lepo rekao. Kad ti neko traži košulju, daj mu i haljinu. Tako kaže Isus. Kaj priča? Znači, radi na svom imanju, uči se da radiš nešto korisno, pokreni privatan biznis, ženi se od dobre familije, rađaj dobru decu, vaspitavaj, nemoj da ih šalješ u debilane, uči ih kod kuće da rade, nemoj da ih vakcinišeš. Stvaraj dobre ljude, time treba se baviš. A ne ti da napadaš policiju i da budeš junak što si napao policiju, skupili ste svi. Vi ako se, Srbi u Crnoj Gori, ako se svi skupe da napadnu policiju i da budu jači od policije, kako kaže onaj Mandić, ima u Crnoj Gori puno zakopanog oružja, onda će da dođe NATO pakt. Znači, ako crnogorska policija ne bude mogla se obračuna sa ustanicima srpskim, po znacima navoda, jer to su sve slabi Srbi. A kako slabi Srbi? Slabi Srbi, prijatelju, koliko ima dece, kakva su mu deca? Deca mu idu u ateističke škole, on Srbin. Kako možda budeš Srbin, brate, šalješ dete na oltar Molohu? Šalješ dete na vakcinaciju. Kakav si ti Srbin? Tvoj Srbince kurva. Učiš dete da pije pivo i da juri ženski. Kakav si ti Srbin, brate? Nemaš privatan biznis. Pljuješ tog Mila Đukanovića, a primaš poslaničku platu u toj skupštini. Razumeš? Pokreni privatan biznis, tamo turizam u Crnoj Gori, radi nešto korisno. Milo Đukanović te izdržava i finansira, ti ga psuješ. Razumeš? Ali nemaš ti to da vesniš pilićarima, razumeš? To nemaš ti da... Koliko ima dece? Kakva su mu deca? Ajde, time da se bavimo, to je slika tvog srpstva. Ne sme kući da pisne od žene, brate. Žena mu neka namiguša, razumeš, ona isto radi negde, razumeš, ono kancelarijski posao, farba, počupane obrove na štiklama, znaš, ono, namiguša. Rodila jedno dete, dvoje, razumeš. Alo, bre, ne sme pisne kuće od žene. On psuje Mila Đukanovića, aj ženu dovedi u red ako smeš. Aj to što pričaš protiv Mila Đukanovića, 5% toga reci ženi ako smeš. To nisu Srbi, to su Miki Mao Srbi. To je što bi rekli Crnogorci, prdnjava. Kakvi Srbi, brate. Ako se obnovi teokratija, da ja dođem da pravim red u Crnoj Gori, kao Šćepan Mali što je pravi, ako se to desi, prvo ću te Srbe da dovedem u red. Ako ja budem dolazio u Crnu Goru da pravim red, ako me Bog pošalje. Znači, prvo ću te lažne Srbe da dovedem u red. A onda ove Evropljade. Prvo ove, razumeš? A oni napadaju policiju. Alo, buzdovani, bre, sedi kući, radi nešto pametno. Razumeš? Kad bi o svom zdravlju brinuo kao što brineš o crkvi, ne bi bio bolestan. Kad bi o svom detetu brinuo kao što brineš o crkvi, ne bi ti dete bilo alkoholičar, pušač, kurvar, Evropljani. Razumeš? Ako uopšte ima decu. Razumeš? Napali. Se glupiraš, bre, napadaš policiju. Budi srećan što je Bog milostiv. Razumeš? Kad vam dođe NATO pakt, brate, ima da vas odvali tamo. Neće ljudi da čitaju Bibliju, neće slušaju Isusa Hrista. Neće slušaju Boga. Slušaju tamo te neke kvazi popove koji tri čuke nemaju, brate. Na čelu sa Amfilohijem i onim Atanasijem Jeftićem Polupani. Ne zna se ko je Polupani. Ako se bude obnavljati teokratija u Crnoj Gori, da ja dođem tamo. Tog Amfilohija i Atanasija Jeftić ima da uhapsim.
Ko što je Šćepan Mali uhapsio Vladiku Savu koji je pravio probleme. Ima da ih uhapsimo odmah na keca. Evo da znate. Se dovodite u red, brate, onda će Bog da pogleda Crnu Goru. Crna Gora bude srpska Sparta, da bude sedište junaštva i morala, a ne da bude sedište kurvara i alkoholičara i lažnih Srba. Zumeš, da se dovodite u red, nemoj više, ti, bato, ovi nek idu tamo, nek napadaju policiju, ti nemoj da ideš. Kad te budu zvali, idemo na, ti reci, hvala Bogu, i hvala lepo, ja ne idem. Razumeš, si čuo Novak Đoković, kad ga zvao, Novak Đoković tamo igrao sad u Australiji, tamo bio, ne znam, neko blejanje, neki tenis, i on sad tamo igra, i sad Novak se sprema da servira i tamo neki iz publike Srbin dobacuje, kaže, Nole, ajmo na ćevape. A Novak, a čuje se tačno, ovaj se dere, a Novak kaže, hvala, brate, pojedi ti to, ja to ne jedem. Ja imam pitanje za to. Znači, kad tebe budu zvali da ideš da kamenuješ policiju, ti reci, hvala, ja neću da kamenujem policiju, sedi kući. Ako si pametan, ako si budala, idi, pa ćeš dobiješ batine i onda kmeči posle. I tu gleda policija. Pa gađao si kamenjem policiju, bato. To u Srbiji ti smeš da gađaš kamenjem policiju. Jer ovde policija ne sme da te bije u Srbiji. Zato što će odmah da skoči Evropska unija i da kaže Vučićevi policajci, razbojnici maltretiraju nevine šetače po Beogradu. To u Srbiji možeš da kameneš policiju i da ti ne padne dlaka s glave. A u NATO državi, bato, u NATO državi da ti napadaš policiju. Pa imate odvale, brate, ko će te zaštiti? Neće NATO da te štiti kad dobiješ batine. U Srbiji možeš da kameneš policiju. Ovde je to dozvoljeno, zato što mi nismo u Evropskoj uniji. I hoće da ruše Vučića, razumeš? I samo mu traže, razumeš, samo mu traže da nekome lupi čvrgu neki policajac u Srbiji i odmah će da bude, razumeš, bombardovanje Srbije i sankcije. A u Crnoj Gori policija ima odrešene ruke, budite srećni što su milostivi što vas ne isprebijaju tamo. Veliki Srbi. Ne sme da pisne od žene kući. Peta liga, kakvi Srbi, brate.